Dobro jutro i veliki pozdrav svima. Vi pratite emisiju Team Sinergija jutarnje kafe koje se emituje radnim danima u 10:10. Moje ime je Nora Kalapati i drago mi je da se danas okupljamo tu, da zajedno popijemo našu jutarnju kafu i da i ovaj divan i magičan dan započnemo svi zajedno. Doduše u Novom Sadu je baš smurno, kišovito vreme, ali to nas ništa ne sprečava da bude divan dan i magičan dan i da kreiramo dan kakav mi želimo. Verujem da ste mi dobro, da se spremi za ovo naše današnje druženje, da je kafa, voda, sok, čaj negdje tu pri ruci. Isto tako i danas kao i svakoga dana vas pozivam da budete aktivni učesnici naše emisije, iskoristite chat polje koje i dalje postoji tu za vas, za vaše pitanje, za vaše komentare i zaista budite slobodni da ga koristite i ovoga jutra kao što to obično činite. Naša današnja tema, kao što vidite, dajte sebi dozvolu. Jako dugo sam razmišljala kako na koji način da dam naslov ovoj našoj današnjoj temi, o čemu zapravo želim da pričam. A ono o čemu želim da onako razmenimo i neka naša iskustva i možda vam dam neke predloge, sugestije kako na koji način od danas od sada da radite, jeste to da smo nekada znamo izuzetno biti strogi prema sebi. Ništa nije dobro što mi uradimo. Bez obzira što okolina kaže, čak i ako nas oni podržavaju, čak i ako oni smatruju da smo nešto odradili savršeno ili dobro, ili da izgledamo savršeno i dobro, zapravo mi smo izuzetno strogi prema sebi, izuzetno znamo sebe da kažnjavamo, izuzetno znamo sebe da ograničavamo i da sputavamo u nekim stvarima. I to su onako neki obrasci koje se ove nedelje jako puno puta pojavlju na Teta Healingu i to sam već pričala, ali zaista mi svaki put fascinantno kako se slični obrasci podižu kod raznih klijenata u toku nedelje, imamo nedelju za određene stvari. I ova nedelja je definitivno povezana sa time koliko smo strogi prema sebi, koliko kažnjavamo sami sebe, kako nikada nismo dovoljni. I zapravo, baš zato sam stavila današnji naslov ove teme dajte sebi dozvolu, jer želim da date dozvolu sebi za nekoliko stvari koje ću pričati u toku ove emisije. Ako vi imate neki predlog, slobodno pišite. Prvo ono što bi volila da date sebi dozvolu, dajte sebi dozvolu da se bavite sa stvarima i da se fokusirate na stvari koje su vama bitne i važne. Koliko puta ste se našli zapravo u situaciji da ste došli do kraja dana pa ste bili izuzetno ljuti, besni na sebe, neraspoloženi samo zato što se niste bavili stvarima koje su vama bitne i važne, ponovo niste pročitali knjigu, ponovo niste odradili afirmaciju, meditaciju, sad dajem primjer, može to biti šta god, niste otišli na trening i osjećate se i besno i ljuto na sebe i onda sami sebe kažnjavate. Dajte sebi dozvolu svakoga dana da se fokusirate, da se bavite sa stvarima koje su vama bitne i važne. Nebitno da li će to biti 5 minuta, da li će to biti 10 minuta, da li će to biti sat vremena, ali znajte da imate dozvolu od sebe da se posvetite tim stvarima. I zapravo na taj način kako dajete dozvole da se bavite sa tim stvarima koje vas ispunjavaju, koje vas čine srećnima, zapravo i taj faktor kažnjavanja sebe, ljutnje na sebe, što opet nisam to uradila, se smanjuje. Pokušajte to da uradite. Šta je ono što odlažete već toliko dugo, a zapravo znate da će vas učiniti srećnima, radosnima, znate da će vam doneti onaj pozitivan osjećaj, snage, jačine, moći, a vi to odlažete, taću, posleću, kasnije ću, i zapravo onda ste posle besni, ljuti, neraspoloženi. Dajte sebi dozvolu danas da uradite baš to. Dajte sebi dozvolu da uživate u tome i dajte sebi dozvolu da se bavite sa stvarima koje su vama bitne i važne. Druga stvar koju onako isto želim da date sebi dozvolu, da date sebi dozvolu da budete savršeni sa svojim nesavršenostima. Znači nismo mi, niko nije idealan, svako ima i neke svoje pozitivne osobine, imamo i neke svoje mane, to je potpuno ok. Ali dajte sebi dozvolu da baš budete onakvi kakvi jeste, da prihvatite sebe onakvima kakvima jeste. Kako to, na koji način? Hajde onako, možda zapišite šta je to što zapravo ne volite kod sebe. Možda će li lista biti poduža,
I zapravo onda pogledajte taj spisak i pogledajte tu listu. Da li su to stvari koje vi možete da promenite ili su te stvari takve pa, je, pa su takve. Dajem primjer, ako u ovom trenutku nisam zadovoljna sa svojim fizičkim izgledom i to je jedna od stvari koje sam zapisala na taj papir, ono što mogu učiniti jeste da ću od danas krenuti u teretanu ili ću trčati ili ću raditi dodatne aktivnosti, fizičke vežbe, a možda ću malo korigovati ishranu da bi se dovela u tu u taj izgled koji zapravo ja želim ili u tu težinu. Znači, na to je nešto na čemu ja mogu da radim. Drugi primjer, ako je to nešto na čemu ne možete da radite, tipa ne mogu da promijenim što sam 165 cm visoka, to je tako pa je tako, mogu da korigujem eventualno sa štiklama i to je to, ali ne mogu svoju visinu da mijenjam. Izrasla sam koliko sam izrasla i to je nešto što treba da prihvatim kao takvo. Da, to je moja visina i to treba da prihvatim na taj način. Tako da zapišite sve te stvari koje vas onako, koje možda ne volite kod sebe. Sad sam onako možda dala neke fizičke stvari, ali zapravo i pogledajte i sve ostale stvari. Šta je to što ne volite kod sebe, pogledajte da li su to stvari nešto na čemu možete da radite. A pogotovo ako kažete da ne znam, da vam smeta to što nemate dovoljno samopouzdanja, što nemate dovoljno vere u sebe, hrabrosti u sebe ili što ste možda dosta lenji. Sve su to stvari na kojima možemo da radimo, sve su to stvari koje možemo da promenimo, možemo da doradimo. Naravno neće ići preko noći, ali s vremenom zapravo možete da podignete i svoje samopouzdanje, veru u sebe, svoju hrabrost, možete da naučite slušati svoju intuiciju itd. Tako da tu su sve stvari na kojima možete raditi i dajte sebi dozvolu da radite na tim stvarima. Dajte sebi dozvolu da se bavite sa tim pitanjima, ali opet je ovo nešto što je vama bitno i važno. Dajte sebi dozvolu da se bavite sa time i dajte sebi dozvolu to da korigujete. Često onako vidim da kažem, ma ne, ja sam takva rođena ili tako stakav sam, šta da radim, ne mogu to nikako da promenim. Ili trebalo bi mi jako, jako puno vremena to da mijenjam, ali dajte sebi dozvolu da krenete već danas, da već danas napravite taj određeni prvi korak. I to onako često... Sad i trenutno sam u nekoj komunikaciji sa nekoliko divnih duša zapravo koji kaže, ali Nora, ne znam šta da uradim ili sve mi onako deluje da je sve na meni. Prvi korak, znači često mislimo da to mora da bude nešto ogromno, nešto ono, sad će se tresti nebo i zemlja kada ja budem napravila taj prvi korak. Ne treba to da bude tako, ali nešto malo što će već biti drugačije, tipa odvojit ću 10 minuta za određenu stvar, pa sutra ću odvojiti 15 minuta, pa sutra ću odvojiti 20 minuta, ali dajte sebi dozvolu za to. Vi dajte sebi dozvolu za to. Pozdrav Sandra, ljubim i ja tebe puno, puno, puno. Nadam se da ste mi bolje ti mala. Ljubim te puno, drago mi je da si tu. Tako da, na taj način, ali zaista i dozvolite sebi, da prihvatite sebe takvi kakvi jeste i pogledajte koje su te stvari na kojima možete raditi, a možete raditi, dajte sebi priliku i šansu zapravo i za to. I za ovo se nekako i nadovezuje moja naredna stavka koju sam zapisala i koju želim da pričam, jeste definitivno dozvolite sebi da budete ono ko vi zaista jeste. Koliko puta ste zapravo radili neke stvari ili govorili neke stvari samo zato što ste mislili da je to tako ok, da to tako treba. I znate što mi onako bilo zanimljivo? Pričam jedan moj lični primjer kako sam ja funkcionisala ili kako sam iznenadila samu sebe. Pre izvjesnog vremena bila sam na jednom događaju gdje su bili zapravo ljudi koji se uopšte ne bave duhovnošću ili se bave jako malo, nešto onako površno, nešto znaju, ali nisu potpuno ovome i ne bave sa ovim stvarima. I zapravo kada sam u jednom takvom okruženju bila pre par godina i kada bi me pitali šta je to što ti Nora radiš, čime se baviš, uvijek bi govorila ono što sam nekada radila. Studiram ekonomiju, radim to, to i to, još sam ovdje ili tamo. I onda sam onako... sjećam se u tom trenutku sam zaustala, ok, Nora, zašto to govoriš kada ti uopšte to ne radiš, da li si to ti, ne, nisam to ja, ali zašto onda to radiš, da bi ljudi te gledali na drugačiji način, da bi te prihvatili, da ne bi mislili da si možda ludak čudak koji je došao sa ko zna koje planete, ali zašto to radi, zašto ne priznaš sebi da ja sam urednik i voditelj ove emisije, ja radim Teta Healing Tretmane s ljudima, floriterapiju Barsa, da, to sam ja, svidjelo se to drugima ili se ne svidjelo, to sam ja.
I onako mi je bilo izuzetno zabavno i zanimljivo na tom događaju kada su me pitali sa čime se bavim i ja sam im rekla šta je to što zapravo, šta je to što zapravo radim. Reakcije su bile izuzetno zabavne i zanimljive. Određen broj ljudi me nakon toga izbjegavao, znači uopšte onako nisu ni htjeli ni prilike ni da mi pogledaju. Kao, bože, zaista sa čime se ona bavi, ko zna šta ona sad tu radi svima nama, možda nas i nemam pojma šta, sam im prolazi kroz glavu, ali taj osjećaj zapravo kada dozvolite sebi da budete ono ko jeste i priznate sebi i kažete na glas da ja sam to, to i to, zapravo stvara nevjerovatno dobar osjećaj. Da, dozvoljavam sebi da budem ono ko zaista jesam, pa ne svidjelo se to nikome, ali ja se sviđam sama sebi takva, ja volim što sam takva kakva jesam i dajte sebi dozvolu da budete ono ko zaista jeste. Ko vas je uverio i vas u to da treba da se predstavite drugačije, da možda sramota raditi ili biti ono ko jeste ili da nije to dobro, da nije to dozvoljeno ili ko zna kako će ljudi reagovati, pa strah od odbijanja, strah od odbacivanja, strah od gubitka ljubavi. Šta je to što vas sprečava da budete ono ko vi zaista jeste i da kažete to cijelom svetu na glas? Da, možda imate nekoliko slojeva na sebi koje se tu nakon nataložilo, ali dajte sebi dozvolu da se oslobodite tih slojeva. Dajte sebi dozvolu da prodižete, dajte sebi dozvolu i sebi da upoznate sami sebe i ceo sve da vas upozna takvima kakvi jeste. Zašto imamo često onako strahove kada radimo na sebi? Zašto je to jedna od onako faza kroz koju prolazimo? I definitivno vidim da većina prolazi. Ja sam je prošla. Zato što sam se ja plašila da vidim ko sam ja zaista. I ja sam bila ono što su želeli roditelji, što je želela učiteljica, što su želeli profesori. Ja sam bila i predstavila se način onako kako su očekivali od mene, a ne ono koju ja zaista jesam bila. To je naravno posle dovelo do određenih posljedica, ali dajte sebi dozvolu da upoznate sebe. Iznenadit ćete se koliko ste divni, sjajni, magični, koliko divnih stvari ima u vama, potencijala, mogućnosti, ideja kojima do sada možda niste dali priliku da izađu na površinu. Dajte sebi dozvolu da sve to izađe na površine, dajte sebi dozvolu da budete u tome. I znate, tada nestaje taj strah i kada date sebi dozvolu da budete ono ko zaista jeste, bez obzira šta drugi govore, vi ćete se osjećati mnogo, mnogo bolje. A i ta druga strana, ako pričamo o nekoj toj primarnoj porodici, nekim bližim ljudima, treba će to da prihvate taj, ili će prihvatiti ili... Ali vi ćete se osjećati mnogo, mnogo bolje. Zamislite da proživite jedan ceo život onako kako drugi smatruju da treba, uvijek radite ono što treba. Ja bi do celog života mogla da govorim da radim tamo, tamo i tamo gdje sam nekada radila, samo zato što ne želim da priznam ili ne želim da kažem na glas, ne, ja se bavim ovim stvarima i ovo ja volim. Da, neki će vas gledati čudnima, neki će vas zaobilaziti kao što su mene zaobilazili, kao što mene zaobilaze, ali će biti tu divnih ljudi koji će željeti da pričaju sa vama baš na tu temu i koji će željeti da razmijene razmišljanja sa vama na tu temu. I to je potpuno ok, to prihvati na taj način, ali dajte sebi dozvolu da budete ono ko zaista jeste, dajte sebi dozvolu i priznati sebi ko vi zaista jeste. Veliki, veliki teret odlazi sa leđa tada kada dajemo sebi dozvolu da budemo ono ko zaista jesmo. Ali ne samo u teoriji, nego i u praksi. Odvojite danas jedan dan, sat vremena. Dajte sebi dozvolu da budete ono ko zaista jeste i verujte mi da ćete se svidjeti sami sebi. Možda će biti drugačije, bit će čudno, svakakve emocije će se javljati, ali dajte sebi dozvolu da upoznate onako baš sebe. Dajte sebi dozvolu za to. Kako to da drugi na meni vide taj potencijal ja ne vidim, meni to nekako normalno. Šta je normalno? Normalan je taj potencijal koji imamo u sebi. To je onako jedna od čestih stvari koje radimo sami sebi. Smatramo da je to onako prirodno, da to može svako, da mi uopšte nismo posebni po tome. Ja se onako uvek čudila mojim prijateljicama kako jedan događaj mogu da prepričaju, ono 150 sati mogu da prepričavaju jednu stvar, a bili smo tamo zajedno, ja to mogu da prepričavam u dve rečenice. Šta je to bilo
toliko posebno, šta je to bilo potpuno toliko drugačije da one toliko znaju da, da pripričavaju, a ja to ne umem. Ili zašto one za neku situaciju ili neki svoj uspjeh zapravo slave ga, super im je, sjajno im je, najveća stvar na cijelom svijetu koja se desila, a ja sam preko toga samo onako prošla. Zašto ne priznajemo sebi te uspjehe? Zašto ne priznajemo sebi koliko zapravo potencijala imamo? Zato što nevrednujemo sami sebe. Pa, tko vas je naučio da se to uzima zdravo za gotovo? Da je to potpuno nebitno i potpuno nevažno? I onda se naučio da nije to bitno i važno, nisam uopšte posebna. Šta ako je to baš vaš ključ, ono po čemu ste posebni, ono što imate da ponudite zapravo svetu i ono što svet čeka zapravo od vas i ljudi čekaju od vas. Razmislite o tome zašto ne cenite i ne vrednujete te stvari koje imate u sebi i te sposobnosti, mogućnosti, zašto ste ih zatrpali, zašto ne dozvoljavate da izađu na površinu. Da, znam, opet puno pitanja postavljam, ali nekako imam utisak da to onako najviše pokreće prava pitanja. I moji treneri i moji mentori sa kojima i dan danas radim, pravo pitanje u pravo vrijeme jako, jako puno može da pomogne. Zato i ja postavljam jako puno pitanja. Malo izaći iz razine komfora, treba se usuditi. Usudite se, to je cena napretka, isto jedan fenomenalnih citata. Nikada ne znam ko je rekao taj citat, jer se provlače na razne strane, ali zapravo obožavam i taj citat. Izađite iz zone komfora, vi ste vredni toga. Zapravo imali smo čak prošle godine, čini mi se. Prošle godine smo imali jedan serijal od 3 ili 4, možda 5 video snimaka vezano za zonu komfora. Ako ste propustili, pogledajte i to možda vam da i to neku smernicu, neku pomoć da hrabrije izađete iz zone komfora. Ono što sam isto tako zapisala jeste da dajte sebi dozvolu da kažete ne. Koliko puta ste opet za određenu stvar rekli da i došli kući i kajali se zato što ste rekli da, smatrali ste da je to bila loša odluka, ali eto, očekuju to od vas, eto, to je moja najbolja prijateljica, to je moj partner, to su moja deca, pa negdje se podrazumeva da kažem da, podrazumeva se da sam im uvijek na raspolaganju, podrazumeva se da sam im podrška. Dajte sebi dozvolu da u situacijama kada vi procenite da treba da kažete ne, da kažete ne. Opet, bez obzira kako će neko reagovati, bez obzira šta će pomisliti, vi imate pravo da kažete ne u određenim momentima. Bez da se objašnjavate, bez da nalazite razloge zašto bi trebala sad ja da kažem da ili šta da smislim da bi mogla da kažem ne, ne. Vi imate pravo da kažete ne. I to je vaše potpuno pravo i dajte sebi dozvolu za to. Jedno, ne drugo, ne peto, ne. Znam da će možda prvo ne koje budete izgovorili biti izuzetno teško i bit će onako opet, kažem, zabavno i zanimljiv taj proces, ali dajte sebi dozvolu. Kada zaista procenite da to nešto nije dobro za vas, da ne želite danas da odete na kafu sa prijateljicom, ili želite da ostanete kući, da čitate knjigu, jer vam je to danas prioritet, to vam je danas bitno i važno, recite ne. Ta prijateljica će razumjeti, ili ako ne razume, naći ćete ljude koji će to razumjeti. Najčešće iza svih ovih stvari se krije to da zapravo plašimo se da ćemo ostati sami, plašimo se da nećemo naći ljude koji će biti tu uz nas, koji će nas podržavati. Ali vidite koliko i danas nas ima ovdje na chat polju. I vidite koliko zapravo to što se nalazimo u različitim gradovima, različitim državama, zapravo nije nikakva prepreka. Zapravo koliko ljudi možete da popijete kafu pa sednete ispred Skype-a i proćaskati, zapravo osjećate se mnogo, mnogo, mnogo bolje nego da ste otišli negdje na kafu, a znate da ste trebali da ostanete kod kuće. Da li ste nekada razmišljali o tome? I sada pijemo našu jutarnju kafu i da li vam ove kafe prijeju? Da li ste sebi dozvolili da kažete da za ove stvari, jer vam to prije i odgovara? Isto tako dajte sebi pravo, odnosno dajte sebi dozvolu da kažete ne za stvari koje vam ne odgovaraju. Da, vi to zaslužujete. Da, vi imate pravo da kažete ne kada to procenite da to tako treba. Stvari koje se onako nadovezuju. Dajte sebi dozvolu da nekada i pogrešite.
dajte sebi dozvolu da nekada možda donesete pogrešnu odluku. Da, donijeli ste pogrešnu odluku, dajem sebi dozvolu da to bude tako. Ali isto tako dajem sebi dozvolu da probam nove stvari, drugačije stvari, stvari koje možda do sada nisam probala. Dajem sebi dozvolu da istražujem, dajem sebi dozvolu da pronalazim nove načine, nove puteve, nova vrata koje mi se u ovom trenutku otvaraju. Dajte sebi dozvolu za to. Toliko smo nekada strogi prema sebi da ne donosimo odluku samo zato što ne dozvoljavamo sebi da pogrešimo. Ne daj Bože ja da pogrešim, tu sam, gdje sam, super sam, makar znam šta je ovo i ne dajem sebi dozvolu. Nema šanse ja da pogrešim, nemam ja pravo za grešku. Svako zna da pogreši, i ja, i dan danas, i tekako moje odluke znaju da se pokažu kao pogrešne, ali ja dajem sebi dozvolu za to i dajem sebi dozvolu posle toga donesem i drugu odluku i dajem sebi dozvolu da krenem drugim putem i da tu odluku koju sam pre donela modifikujem, da bude možda još bolja jer mi se sada u ovom momentu čini da bi trebalo da uradim drugačije i dajte sebi dozvolu za to. Uvijek imate izbor, uvijek imate pravo da birate, uvijek imate pravo da donesete drugačiju odluku. Dajte sebi dozvolu i za to. cilj mi jeste da najjednostavnije objasnim i kroz onako neke i plastične primjere i to oni koji su prošli sa mnom ove programe koje smo radili sad u ovoj sezoni, to znaju da onako najjednostavnije želim da približim sve ove stvari, jer mislim da ćemo na taj način najbolje svi ne razumeti, nego da ćemo najbolje se približiti svim tim nekim stvarima i da ćemo povezati najlakše te stvari. Kada sam prvi put rekla ne, u prvom momentu nije bilo sve jedno, ali ujedno sam bila ponosna na sebe. Čak šta više, to sam rekla posle prvog teta tretmana i hvala tebi teti na vetru leđa. Hvala vama puno, puno što ovo iskustvo delite sa nama. Da, rekla sam da nije uvek lako i to prvo ne zna biti zabavno i zanimljivo, ali zapravo posle toga ćete shvatiti da je to potpuno okej. I znate šta? Plašimo se da kažemo ne, ja zapravo ne znam kako će ta druga strana reagovati. Ali se onda iznenadimo da se ta druga strana ok, prihvati. Da, nije ti danas do kafe, danas već čitaš njegu, ok, nije problem, vidimo se nekad naredni put. I onda se iznenadimo kako to da ta osoba sada ovako reaguje. Kao ja to nisam očekivao, nisam mislila da će ta osoba tako odreagovati. Tako da dajte sebi pravo da kažete i ne. Dajte sebi dozvolu da se osjećate dobro. Koliko puta zapravo se ne nasmejete, ne odvrnete muziku do kraja, ne skačete, ne plešete, samo zato ponovo šta će drugi reći, nije primjereno za moje godine, nije primjereno za moju profesiju da ja to radim. Koliko puta sebi to uskratili da se onako iz dubine duše, svoga srca, da se nasmejete i smejete 10 minuta, 15 minuta, pola sata. Zašto to uskraćujete sami sebi? Dajte danas dozvolu sebi da budete srećni, da se osjećate dobro. Dajte sebi dozvolu da u svakoj situaciji kojom se dešava pronađete ono što je dobro. Da primetite divne stvari koje vas okružuju u ovom momentu, u ovom trenutku. Dajte sebi dozvolu za to. Nemojte sebi to uskratiti. Svaki minut koji provedete tužni, neraspoloženi ili kada uskraćujete sebi zapravo ove stvari, vi zapravo gubite 60 sekundi sreće, radosti, zadovoljstva. Da li ste nekada razmišljali o tome? Ne, ovdje ne pričam o tome da se potiskuju neke emocije, da se ne proživljavaju neke emocije. Tu pričam baš u situacijama kada bi se onako, baš bi se sad slatko nasmijala, ali kao neću, ja kao... Nije to sad za ovu situaciju, ali nije to sad u ovom momentu. Dajte sebi dozvolu da se osjećate dobro, dajte sebi dozvolu da se nasmijete, dajte sebi dozvolu da uživate. Dajte sebi Marina dozvolu, dajte sebi dozvolu da kažete ne i dajte za sve ove stvari sebi dozvolu. Testirajte kako se osjećate, ajde neka današnji dan, odredite jedan dan, ajde ne mora danas. Odredite jedan dan za vikend kada ćete dozvoliti sve ove stvari, slušati sami sebe, biti svoji. Zapravo vidjet ćete kako ćete se vi mnogo, mnogo bolje osjećati. Da, mnoge stvari će isplivati na površinu koje treba da se porade, ali to je potpuno ok. Bolje da izađu na površinu, da poradimo na njima, nego da doživotno budu negdje tu u nama i da se mi osjećamo loše zbog toga.
Da, ono što sam još napisala opet se vezuje za nas. Dozvolite sebi da se odmorite. Dozvolite sebi da odspavate kada vaše fizičko telo traži san. Koliko puta imamo toliko obaveze i natovorimo sebi toliko obaveza, a naše fizičko telo vapi za odmorom, vapi za snom, kao ne, spavaću kada sve ovo odradim i zapravo budemo još više umorni, još više iscrpljeni, još više neraspoloženi, zato što nam stvari ne idu onako kako bi mi voleli, jer fizičko telo traži taj odmor. Dozvolite sebi da se odmorite, dozvolite sebi da odspavate popodne ako je to nešto što vaše fizičko telo traži, dozvolite sebi da odmeditirate ako je to nešto što vas regeneriše, a dozvolite sebi da ne znam, da budete kreativni, da crtate, da pišete, da farbate, dozvolite sve to sebi ako je to nešto što vas regeneriše, motiviše, što vam vraća vašu snagu, što vam daje onako da, to sam ja. Dozvolite sebi i sve te stvari. Za kreativnost isto tako, voljela bih to onako kroz blog odradimo možda jedan serijal, ako ste raspoloženi, pridružite mi se. Mislim da sam odvojila 3-4 stavke da vežbamo tu našu kreativnost, ali o tom potom obavestit ću vas o tome da odradimo i taj jedan serijal. To će biti u pisanoj formi, bar tako nekako planiram, ali razmišljam još kako, na koji način, sve u svemu bit ćete obavešteni. Ali negdje smo svi mi kreativni, o tome isto tako često pričam, samo ne dozvoljavamo tim nekim stvarima da izađu iz nas i kroz ovo zapravo serijal koji pripremam bi voljela da tu kreativnost negdje izvučemo iz sebe i da dozvolimo sebi da budemo kreativni. Tako da to je to nešto što nas čeka, to me sada podsjeti. Ja sebi mogu dati dozvolu, ali moja bivša drugarica kojoj kažeš a ne, ona te kune da si ovakva, onakva, dobro se osjećam i kad uspem, želim se toga, aha, dve Marine imamo, dobro, okej, okay. To je njena stvar, Marina, ako ona to misli da ste ovakvi, onakvi, da li ona vama nekada kaže ne? Razmislite, znate koliko puta vidim situaciju, znači ja ne smem mojoj drugarici da kažem ne, kako će Bože ona odreagovati ili svom partneru ili kome god da pričamo, a zapravo koliko puta oni meni kažu ne, jer zapravo imaju svoje prioritete, znaju šta je njima bitno i važno i oni mogu da kažu ne, a ja ne smem da kažem ne. Razmislite zašto je to tako. Da li ste onda vi sebični ako kažete ne, da li su oni sebični ili samo oni imaju bolje postavljene prioritete, a vi nemate postavljene svoje prioritete. Već će biti to da nismo postavili svoje prioritete mi, oni jesu. Postavite svi svoje prioritete i dajte pravo sebi da kažete ne. Ova tema izuzetno vidim se pokrenula ovog jutra vezano za ne, tako da ćemo posvetiti još pažnje njoj. Dobro se osjećam kad uspijem i želim se toga setiti svaki put kada mi se nešto ne da. Zapisujte svoje uspehe. Vratite se na njih, ovo je jedna od jako, jako dobrih vežbi koje možete da radite. Ok, kaže Marina se ne druže više. Kako god, dajte sebi dozvolu, imate pravo, ako ta osoba ne prihvata to što vi kažete ne, izvini, ali zaista znam da smo se dogovorile i znam da sam ti obećala da se danas vidimo na kafe, ali meni se zaista mi nije danas do kafe, nije mi do razgovora, želela bi da ostanem kući, želela bi da pročitam knjigu. Pravi prijatelji to razumeju. Ako nisu pravi, onda je bolje da nisu u našim životima. Često kada se kaže kreativnost, mislimo samo na slikovno, glazbeno, plesno izražavanje, to je samo delić. Sve se može raditi na kreativan način, zar ne? Apsolutno, apsolutno. Tako da se radim ovom serijalu, bit će vidim već zabavan i zanimljiv. Hvala vam puno, puno, puno na tome. Ono što onako želim, hajde da zaokružimo celu ovu priču, ja sam svašta nešto već pričala, svašta nešto sam još htjela, ali uvek je rečeno ono što treba i koliko treba i ako treba nadovezat ćemo se, svakako se mi još družimo. Šta je ono što toliko dugo odlažete, šta je ono što onako želite da uradite, već jako, jako dugo niste dali dozvolu sebi do sada za to, danas dajte sebi dozvolu, imate i moju dozvolu da to uradite. Zaista vi to sve zaslužujete, budite nežni i blagi prema sebi, čuvajte sami sebe, ako vi ne čuvate sebe, ko će, vi prvo sebe.
posložite svoje prioritete, znajte šta vam je bitno i važno i dajte sebi dozvolu u toku dana da se bavite tim stvarima koje su vama bitne i važne. Slušajte sebe, slušajte svoje fizičko telo i onda će vam zapravo uvek reći šta je to što želite. Dajte sebi dozvolu svakoga dana. Svakoga dana može to biti nešto drugačije. Sastavite listu šta je to što želite da uradite, šta je to što vas čini sretnim i svaki dan dajte dozvolu sebi makar za jednu stvar da to uradite u toku dana. Neka to bude onako sa čime ćemo zaokružiti ovu priču, odnosno današnje jutro. Mada onako, juče sam zapisala jednu priču koju želim tu da pročitam. Ne znam koliko vas je bilo na blogu od jučerašnjeg dana. Zapravo ta priča je krenula kao jedan status na Facebooku, ali mislim da je zaslužio da ima mesto i na blogu. I to želim da pročitam kao završetak ove naše današnje emisije i da vam se zahvalim što ste ovoga jutra bili to sa mnom. Priča ide ovako. Šta bi bilo kada bi putovali? Zamislite jedan voz koji može da vas odveze gdje god vi to poželite. Možete sa sobom poneti samo stvari koje su vama jako bitne i važne. Maksimum 5 stvari možete poneti. Šta bi to bilo? Dobro razmislite šta ćete poneti sa sobom jer se više ne možete vratiti na polaznu stanicu. Znači, spakovali ste 5 najbitnijih stvari koje nosite sa sobom. Odabrali ste destinaciju gdje želite da stignete. Još jednom ponavljam, možete otići gdje god poželite. Na more, u planine, u pustinju, u bilo koji grad. Možete plivati sa delfinima, piti najbolje koktele sa prijateljima. Odluka je vaša. Odlučili ste? Ok. Ušli ste u voz sa 5 najbitnijih stvari koje nosite sa sobom. Zauzeli ste svoje mjesto i čekate da stignete na destinaciju. Da bi stigli od te destinacije treba da prođete dosta sela, gradova, možda i nekoliko država. Biće momenta kada ćete vidjeti samo pustinju, a bit će i kada ćete biti okruženi sa velikim planinama. Biće stanica gdje ćete stati da se odmorite, a možda će biti i nekih grešaka zbog kojih će se vrijeme dolaska na destinaciju malo produžiti. Ali vi znate gdje idete i potpuno ste sigurni da ćete tamo i stići. Put je dugačak. Sada vidite jednu predivnu šumu. Razmišljate o tome kakva divna blaga možda krije ova šuma. Malo je strašno, deluje zastrašujuće, ali isto tako vam budi radoznalost. U drugom momentu već ste u pustinji. U njoj vidite samo jedno usamljeno drvo. Drvo koje čeka da mu neko priđe da ga zagrli. Slike i pejzaži se stalno mijenjaju na tom putovanju, a vi u svemu pronalazite nešto što je magično. Međutim, nekada je teško vidjeti tu lepotu. Ne primjećujete kako ptice plešu na nebu. Nekada ćete osjetiti da se ovo putovanje baš odužilo i da nikada već nećete stići na željenu destinaciju. Vi ćete umorni, nervozni, neraspoloženi. Bože, pa kada stižemo više? Ovakav je život. Kada želimo da stignemo iz tačke A u tačku B, proći ćemo brojne stanice. Stanice koje će vam pokazati stvari bez kojih ne možete da nastavite svoj put. Stanice koje će vam pokazati, uveriti da na sebe uvijek možete računati. Naučit će vas da vjerujete u sebe i da u pustinji pronađete magične stvari i da i tada nađete snagu za nastavak kada se nalazite u izazovnim situacijama. Nikada nemojte odustati. Imajte uvijek na umu da i vaš voz stiže na datu destinaciju i da u toj destinaciji ponovo možete birati gdje želite da idete. Vi to možete, vredni ste toga. Zašto? Zato što ste naučili da na stvari gledate iz srca i da vjerujete u one stvari koje trenutno nisu oku vidljive. Nekako mi se ova priča onako savršeno uklapa za ovu našu današnju misiju i kao poruka i kao kralj. I hvala vam puno, puno što ste ovoga jutra bili tu sa mnom, što smo razmijenili ovu divnu energiju. Meni možete pisati Facebook stranica Team Sinergija Jutarnja kafa, Magičan dan uz Noru Kalapati, moj privatan profil, sva pitanja vezano za tretmane, emisije, šta god, slobodno mi pišite i bit će mi veoma drago da razmenimo po koju reč.
imajte jedan magičan dan, dajte sebi dozvolu da imate danas magičan dan. Ja vas čekam već sutra u 10.10, link za sutrašnje druže pronađite na Facebook stranici Team Sinergija Jutarnja kafa. Isto tako objavljamo tu na YouTube kanalu pa nas pratite i ovdje. Magičan dan svima, ljubim vas sve, vidimo se sutra u 10.10. Veliki pozdrav svima.